očajavati nikad zbog mnoštva greha. Duh Sveti sve isceljuje. Duši koja očajava usled obilja iskušenja i mnoštva sagrešenja i koja govori, propala je svaka nada, gotov sam, Bog koji nikada ne očajava u pogledu našega spasenja govori, oživećete i poznaćete da ja jesam Gospod. Duši koja u nedoumici u pogledu toga kako se i kojim vrlinama može iznova roditi u Hristu, opet je rečeno, Duh Sveti doći će na tebe. Gde je pak prisutan Duh Sveti, nemoj tražiti zakon prirode i uobičajen sled uzroka i posledice. Jer svemoguće je Duh Sveti, kome se poklanjamo i ono što je nemoguće po ljudskoj prirodi, u tebi će proizvesti svojom silom, tako da ćeš se udiviti. Osim toga, on će tvoj um, koji je ranije trpeo poraze, učiniti pobednikom, jer utešitelj, koji nam sviše dolazi, viši je od svega, i uzdići će te iznad svih prirodnih pokreta, tela i duše i demonskih strasti. Prepodobni Jovan Karpatski.